čudo da bi se desilo, prvo mora da zavisi od nas. Ako mi ne pobedimo, onda i bilo koje čudo se desi, nije čudo. A onda ajde prvo da idemo stepenik po stepenik. Evo prvo da pokušamo to da pobedimo, a onda da očekujemo da se desi čudo, a čudo se dešavaju.